Seniorski tim košarkaškog kluba Šumadija je počeo pripreme, nešto više o pripremama i o tome šta sledi govorimo sa trenerom Lazarom Delićem. Pa evo, mi smo par treninga odradili već u hali, to su neke bazične pripreme koje smo odradili. Sada smo malo već uključili loptu, znači počeli smo sa loptom da igramo. Turnir je koji nas očekuje ispred nas već polovinom maja, tako da smo morali već da počnemo da se spremamo jako za pripreme, tako da ništa ne prepuštamo slučaju. Ja sam dao igračima samo 10 dana slobodno za ovaj što su bili praznici, ostalo moramo da radimo. Očekuje nas, znači, taj turnir, očekuje nas liga koja je posle početkom oktobra, ali prvo ide taj turnir koji, ja sam rekao igračima na početku sezone, mi podižemo kvalitet iz utakmice u utakmicu, tako da neka, da kažem, potajna želja nas svih je da idemo do samog kraja, do finala tog turnira. Zato se spremamo i zato maltene i živi ovaj grad Aranđel. Pre neki dan kada smo organizovali trening ovde na otvorenim terenima, bile su pune tribine i to dovoljno govori koliko se Aranđelovac uželeo uopšte košarke, koja je u top 3, da kažem, 2 sporta uopšte u Srbiji. Meni je to drago, drago mi je da je ovolika medijska pažnja uopšte za košarkom i ja se zahvaljujem. Ono što bih istakao jeste da svi smo mi ovde u prvom planu, što vidite, treneri i igrači, ali ono što vi ne vidite, ima i dosta tu i ljudi iz uprave koji vredno rade, koji se trude da omoguće sve to da ide kako treba svojim putem, tako da nadamo se najbolje. Šta vi kao trener savjetujete svojim igračima kada tako predstoji neki turnir ili nova sezona? Pa znate kako treniramo, tako igramo. Rad, rad i samo rad. Nema tu neke, da kažem, specijalne filozofije. Ja mnogo polazim od detalja, koliko se može ovako u hodu ići od detalja. Ono što je bitno jeste da ne možemo da prepustimo slučaju. Ja sam već zakazao, imali smo 2 treninga u hali, ja sam morao da izvedem igrača napolje jer su nam neophodni treninzi, tako da nema neke velike filozofije, obraćamo pažnju na treninge, spremamo se da kažem, kondicija nam je bila cele sezone, imali smo splet, ekipa je bila od iskusnih i mlađih igrača, sada smo malo reformisali ekipu, više ima mlađih igrača juniora, ali zadržali smo onu osovinu koji su bili nosioci 4-5 igrača seniora, starih. Tako da prvi neki zadatak moj je da budemo maksimalno spremni, jedna od najspremnijih ekipa. Ja kad sam došao prošle godine, cilj mi je bio da budemo ekipa koja prima najmanje poene u ligi. Sada idemo korak dalje, pokušavamo da budemo najspremnija ekipa, zato smo i rano počeli pripreme, ono što je i dostojno za ovakav grad kao što je Aranđelovac. Kako je bila protekla sezona? Da li ste vi zadovoljni? Pa kako da ne budem zadovoljan? Kad smo krenuli u celu ovu priču, nismo znali kakva je liga. Krenuli smo sa ciljem da opstanemo u ovoj ligi i mi smo bili četvrti. I to dobili smo Svilajnac koji u tom trenutku nije imao nijedan poraz. Tako da nemam šta. Iznad svakih očekivanja je bio rezultat, ali naravno ne zadovoljavamo se time. To je, u sportu se stavlja u fioku ona istorija. Ono što sledi su teške, naporne pripreme. Ja znam da je ovaj period veoma dosadan igračima, ali moramo to da prođemo svakako i zato se spremamo. Ono što jeste na kraju, ono što sledi je neopisiv osjećaj kada ostvarimo neki rezultat i zato treniramo maltene živo. Hvala lepo. Sa nama je i košarkaš Nikola Lukić. Kako teku pripreme? Prvo da vam se zahvalim što ste došli. Da nas posjetite, tek smo počeli posle neke 3 nedelje pauze. Pa sve u najboljem redu, okupljamo se, podmladili smo dosta sastav, ekipa je nova, neki stari igrači su otišli, neki su ostali, ima nas četvorica, petorica, ajde da kažemo, starih koji smo ostali. Ovi ostali momci koji su tu, koji su došli iz juniorskog pogona, došli su od trenera Švabića, svi imaju nekog igračkog iskustva, svi se bore, svi znaju zašto su tu i u svakom slučaju sve je super za početak. Vidjet ćemo kako će biti u daljem periodu. Šta je najbitnije po vašem mišljenju kada ovako predstoje turniri i nova sezona? Pa najbitnija je disciplina. Disciplina, neko sportsko vaspitanje koje treba da odlikuje svakog sportistu, ne samo košarkaša. I onda kad se sve to zajedno spoji i kad se stavi u jedno,
ne bi trebalo bude bilo kakvih problema. Naravno, treninzi dosta pomažu. Da li savjetujete još nešto pored treninga? Šta je bitno? Pa najbitniji je kvalitetan odmor. Uz dobar trening, što kvalitetniji odmor da imaju svi ovi momci koji su ovdje. Odradili smo jedan jak trening u nedjelju, onda smo napravili dva dana pauze jer je zaista bio prejak trening, tek smo na početku, ali uz taj dobar odmor i uz taj rad koji smo prikazali do sad i koji ćemo tek da prikažemo, trebalo bi sve da bude super. Kakva su vaše očekivanja? Pa moje očekivanje za sljedeću sezonu, s obzirom da smo prošle godine bili na četvrtom mjestu tu za tu prvu sezonu, što je stvarno bio odličan uspjeh, iako uz neke kikseve koje smo napravili neočekivane, mogli smo možda završimo i na boljem plasmanu, ali za sljedeću sezonu definitivno moramo da jurimo ulazak u viši rang, to je to.